kako juri zečevi, pun glas, već ne odustaje 300 metara. Evo, kao što možete da vidite, da je ovo neka uvertira za predstojeći period, mogao bi reći za sebe najomiljeniji, jer počinje usjevi da se skidaju uveliko i intenzitet lova na predatora je pojačan. Od, da kažem, ovog momenta. Evo, došli smo da zabeležimo dok smo stigli i pri samom dolazku uspeli smo da vidimo. Nismo uspeli da tačno učimo kad su ušli u Jegričku, prepilali su i reku Srna i Lane, otišli na drugu stranu, nažalost tamo je put, ali nadamo se kad se stiša i sve smiri, mašine odu da će se vratiti na ovu stranu. Jedan zec isto istrča odavde, a plan naš je za večeras da se postavimo, ako vetar ovakav ostane, baš negdje ovdje. I kukuruz je salsa parcele skinut, 50 minuta do mraka imamo. Ali šta ćemo raditi, ovo perije od afričkih grlica i grivaša od skorašnjeg lova ćemo istresti ovdje na put. Naravno nećemo rukom dirati. S ove strane nam je desne reka, ovdje da ispratimo da vidimo će li ona Srna i Lana da se vrate, čisto da vidimo kako im je ponašanje, šta je instinkt. Ovako ih pred nas je skinuto kukuruzište, i da kažemo vamo levo je sve već po namo skinuto, sve čisto, vetar je idealan na lice, a sad da vidimo šta će se dešava za sada, nikakvo kretanje, čak ni zeca ne vidi. Približava se mrceniš, to jest onom periodu. Sad je sigurno neki 70 metara od toga, možda i manje. Da vidimo reakciju. Oprezna je. Približava se. Do tamo je 270. Ovo je Srneće. Srneće je na 290. Ona još ne odlazi iz kanala. Evo je. Nadamo se da neće u kontrasmeru. Ali Boga mi. Obići će nas. Hteo sam previše, možda ne znam šta sam uradio. Hteo sam da sklope i da pucam obe odjednom, ali bojim se da je bilo neki panj ispred. Dosta mi je čudan udarac bio. Jednu vidim, a drugu još ne. Ne na jednu, ali na drugom kraju.
moguće da je ona jedna pala pa se vrti oko. Biće ipak je tako da je jedna ostreljena, a ovo drugo oko nije sad. Ćemo probati. Spušta se dole do vode, sad nam nije na čistini, ali bit ćemo strpljivi, neće ona nigde. Čak možda i pustimo ako krene prema nama. Ipak odlazi, a vratit će se ona sigurno, pošto definitivno drugo leži. Evo nam je ona što je bila na drugoj strani, prilazi. Pustit ćemo je sve dok bude išla. Sad je na 152. Pustit ćemo je zbog stavljika kukuruza da izađe na čistinu. Dopucali smo je da se ne moči. Može se reći posle dužeg perioda jedno baš zanimljivo večer. Dosta bliskih susreta, doduše ovdje s preke strane reke su bila dva, najvjerojatnije mlada ovogodišnja, pa po ponašanju sigurno. Puška i sve mi je bilo usmjereno ka onom smeru, ka ataru, ali oni su pojavili iza leđa. Tu sam ih propustio, ne bi uspio snimiti kako sam rekao, a kasnije su se pojavile tamo na oko 180-200 metara i pokušao sam da jednim metkom odstrelim dve, što nisam dugo uradio, ali nadam se da je bar jedna pala, tako da sad moram otići na drugu stranu, okolo skroz na most, a pre toga otići do ove koju sam ostrelio iz drugog metka srušio, tako da idemo da ih pokupimo, da vidimo kakvim lisicama se radi. Ne smijem da prikažem kakvu štetu je Hornet VMAX napravio. Prvi pogodak mu je ispala utroba, a kasnije ovaj drugi je bio u glavu. Pitanje mužijak ovogodišnji. Ništa, idemo da potražimo onog drugog. Samo je ovdje pustina. A, evo ga.
Ovo je definitivno sad neizvodljivo, već kasni su sati. Bez psa teško da možemo da nađemo. Ima traga nekih 10 metara. To je sve neki sadržaj želuca, neki loš podeljak jako. Ona je sigurno negdje u kukuruzima, ali ništa. Možda sutra dođem preko dana sa psom. Ujedno je trening napravimo. To je to. Kad nismo znali da pucamo, sad ćemo da tražimo. Bravo, mala! Bravo! Bravo! Evo, ublizu odavde, znači 20 metara, 20 metara, odvukla je i legla u ove trnjine. Pogodak je bio pri stomak, mislim brzo je reagovano, iz razloga što sam teo 2,1 metko. Ali obreo, bar ovu smo našli. Tako da sinoć na veče od 2, da kažem, uspešno i zadovoljni smo. Ali evo, ovo je bilo obostrano zadovoljstvo i za mene, a i za nju. Osmijeka, ne diraj! Ne diraj! Da, posle dužeg perioda, malo i ona izađe u vatru. Nakon godina razvoja, konačno imamo priliku da vam prezentujemo Spartan Springbok seriju proizvoda. Imali smo ekskluzivnu priliku da učestvujemo u razvoju od nekih od ovih proizvoda kad su bili na samom začetku, a to je Quadbot, a to je Bipod, i danas sa nama je najnoviji proizvod, to je Tripod. Springbok serija je poznata po tome što ima vrlo mekani prednji deo, tako da su mogućnosti manevarske sa ovim osloncima izuzetno veliki. Mi ćemo danas otići na strelište i tamo ćemo testirati kakve grupe možemo da napravimo sa različitim modelima i u kakvim pozama možemo sve da pucamo. Tako da, kako bi bilo merodavnije, tu ćemo biti ja i Milan, tako da svako će praviti svoju grupu i vidjet ćemo ko će biti bolji danas. Ovo nam dođe kao neka ekskurzija. Relaks. Mi znamo šta ovi oslonci mogu, a sad ćemo da vam i pokažemo. Ovo je mjesto izlaska na kafu. Će biti dovoljno meta. Pa, do mraka hoće. Prvi korak će biti da pogledamo da li je puška stvarno upucana. Pucat ćemo s jednom malom kalibarkom, tako da dosta zabavno se očekuje. Sad, ove nogice su dosta niske za ležeće pucanje, ovdje jednostavno teren je jako nizak. A tu dolazi naravno Springbok Bipod. Sad, ono što je velika prednost njega je da možemo da pucamo od ove tačke ovako, što naravno za grupu je apsolutno nefunkcionalno, ali on ima mogućnost da se raširi toliko da se puca i ležeći. Tako da, to ćemo sad i uraditi. Probali smo još jednog proizvođača municije. Nećemo ga imenovati, ali ovo je na 50 metara grupa, tako da
Dakle, mislim da ćemo s ovim moći da se igramo danas prilično lepo. Vidjeli ste šta ovo može ležeći, sad ćemo vidjeti šta može sedeći. Vrlo bitno je što se toliko lako prilagođava terenu da je to neverovatno. Visinu naravno podešavate kako vam odgovara. Gdje je on tremu od one prošle grupe? Vidim kroz optiku da je ovo baš jako dobro. Tako da, još jedan više razlog zašto volim ove nogarice. Možemo reći da nije ništa manje precizno nego ležeći. Evo i treća verzija će biti pucanje sedeći sa stolice, jer tako najčešće radimo u lovu. Pa da vidimo kakva će grupa biti i da li ćemo moći da postignemo istu preciznost. Ono što želimo da pokažemo da Springbok bipod ima naravno visinu i za sve vrste sedećih pucanja, što se nama lovcima na predatore često moći dešava. Pucat ćemo ovu desnu metu od ove koju smo malo prepucali. Dosta dobra grupa, pa ne kažem, vrlo slično prethodne dve, malo se više ljuda naravno sedeći, ali ovo su sve opcije u kojima možete koristiti Springbok bipod, a sljedeći na redu je Springbok tripod, to je potpuno novi proizvod od Spartana. Želite da posjetite mesta na kojima mi lovimo, da lovite sa ljudima sa kojima mi lovimo, ne propustite da pogledate ponudu lovačkih putovanja na sajtu Wild Serbia Adventures i bukirajte svoju nezaboravnu lovačku avanturu. Mogli smo digitalno kao svi normalni ljudi. Ja sam htio da već ima veću čar pa da bude da se izlači papirići. Ovo je svakako samo prvi od kvizova koji smo organizovali i zahvaljujući velikom pozivu siguran sam da neće biti i posljednji. Pogotovo što sad imamo jako puno zanimljivih putovanja da ponudimo, tako da nadamo se da će ovo čak i postati jedan trend gdje će uz malo sreće moći da se osvoji neki dobar lov. Nije bio lak zadatak iseckati 185 brojeva, tako da svi su ovdje u kapi. Ovdje imamo spisak ljudi, svako ima svoj redni broj, neko je uplatio jedan, neko više etiketa. Oni koji su više etiketi su im razvučeni po celoj listi, tako da moram priznati, malo me hvata nervoza, ali sad ćemo vidimo ko će da nam se pridruži na ovom lovu. Broj 20. Broj 20 kaže Katarina Nikolić. Tako da sad ćemo da pozovemo Katarinu i da vidimo da li je spremna za lov u Mađarskoj. Halo. Dobro večer, Katarina Nikolić. Jesam. Vukašin Prelević iz Wild Srbije kraj telefona. Osvojili ste mesto u pogonskom lovu u Mađarskoj na divlje svinje i košute 22.11. Da li ste vi lovac ili ste za nekog lovca uplatili tiket? Ja nisam još povezala za oružje, poklonjala bi svom dečku. Onda nek se vaš dečko spremi za ovaj lov. Prijetno. Ništa, čujemo se, pozdrav. Prijetno. Obradovala je dečka, ovo je to prvi uspešan kviz i drago mi je da ovako jedna lepa priča urodila plodom i da će nam se neko mlad pridružiti u ovom lovu. Siguran sam da će nakon ovoga koleginica vrlo brzo da položi za oružje i verovatno se nadam da ćemo se s njom nekada sresti u lovu. Kao što sam rekao, ovo je prvi od kvizova koji smo organizovali i imajući u vidu odziv na isti,
Mislim da ćemo u budućnosti organizovati još mnogo ovakvih kvizova i nadam se da ćete imati priliku da nam se baš vi pridružite na našim putovanjima i da osvojite neke vredne nagrade. Večeras u planu eksplod, ali samo ova tičica. Planiramo ovu stajnika na kojoj smo se u par puta bacili neke iznutrice. Stavimo nju, pustimo se uz kombinaciju sa ručnim laboricom, novom ručnom prelatu, jedno je napravimo neki naprstnik. Omila je ta ulici kanala i raskrsnice puteva, tako nadamo se da će tu neko dobro proći. A ovo bi vrlo lako mogla da redi na samom pomeranju bez ikakvog sluka. To je slučajno nabacano. Nema kako. Na drugom kraju ovog mjesecu kopu, sveže pokušamo i dete vidimo ovaj mišave. Ovo nam vidi neki 400 metara sigurno. Ovo je bilo brže nego što smo mislili. Odreagovala je, ne znam, sa sekundu mi je falilo stotinku da sve propadne, ali uspio sam. Mislim da je izašla iz kadra ovdje sa termala, ali sam uspio vam na lampu na neki 15 metara skinuti. Zaletala se baš što nismo do sad imali situaciju. Ništa. Sad ćemo sačekati još malo. Za sad ima kretanja. Izuzetno dobro kretanje, ali sve nam je nešto tamo na oko 350-400 metara. Dobro, bitno da smo ih locirali. Da kažemo, stali smo po meni sad između neka dva legla desno i ovamo levo. A u jednom momentu bi se čini dešao kao prošao. Tako što više sam siguran, ali kasnije reakcija lisice bila dosta onako uzbudljiva, to jest kad su naišli na taj trag, pobegli su.
bilo i bliskih susreta. Ovdje mi je prošla nekih 60 metara, ali nisam teo da pucam. Teo sam da je pustim da ovdje tamo do one vagalice, da probamo da ponovimo ono što smo radili na početku. Ali jednostavno otišla je na kraju kukuruza i levo. Nije put, pa ne ovamo. Ima i srnece, ima nešto iz zeca. Par jazavaca je bilo tu, tako da bilo je zanimljivo sve o svemu. Gdje je pogođen. Ovdje je uskočilo unutra. Krv tu. Evo, nije ušlo na 4-5 metara. Tu je ostao. Sa ovom lisicom je ispalo baš onako kako smo isplanirali. Plan je bio da stavimo na putanju na raskrsnici puteva kuda smo očekivali da će proći. I sa ovim okretanjem pričice očekivali smo baš neku sličnu reakciju, ali ovo je bilo obzirom se zatrčalo je stvari za dlaku da nam nije bilo u kadru, izašla iz kadra, ali zadovoljni smo u svakom slučaju sa rezultatom. Eto, 3 put smo imali priliku da pogledamo na posljednjim sajmovima po Evropi. Evo, konačno je stigo i kod nas na test. Tako da sad ćemo vidjeti vrlo jednostavan dizajn i ono što krasi svakog Springboka je ta guma. Tako da ima prostora, menjate uglove, menjate sve, menjate sve gume. I vidjet ćete još jednu stvar šta ovo je. Springbok naravno nudi rješenje za stojeće pucanje. Ali ono što ja vidim problem u mom slučaju je visina. Tako da mislim da je ovo upotrebljivo za strelce do 180, što je naravno većina populacije, ali kod mene nažalost neće raditi, tako da sad za pušku dolazi drugi strelac. Evo, i mene je zapalo, ali ovo malo najnezgodniji položaj. Bukvalno onesposobi i dobijemo dodatnu stabilnost. Ali definitivno sve 3 nogare treba lako da se dodirnu i to je ta baš stabilnost koja nam treba. Ovaj treći definitivno do mene. Evo, posle ovog stojećeg koje malo rezi koristimo, zauzet ćemo poziciju koja nam je vrlo često u terenu. Što je najbitnije, pored ovog ovdje oslonca, oslonac lakat na butine.
Vidi, ono što je sigurno je da puca puška precizno. Sad, do puške do mene. ne gleda ti nešto vuče što je na levo. Sve na levo. Sada ostaje pitanje da li s ovoga možda se puca ležeći. Ja tipujem da može. Sad ćemo da vidimo. Ja trenutno ne znam puno bipoda na tržištu s kojih može se puca i stojeći, i sedeći, i čučeći, a to mi je sad samo širi ruku. Quadpod je naravno favorit, bar meni je stvarno ima nevjerovatnu primjenu. Ajde, probaj da može da bude naravno kao visoki bipod, gotovo u situacijama gdje to zahteva, a za daleka pucanja izuzetno precizna. Tu je varijanta naravno prednji, zadnji oslonac. Evo, pucat ćemo jednu od onih meta, recimo gornju levu. Ja pucam na velikoj daljini, ali nije ni bitno, pucamo s kalibarkom. Ono što je kao i sa svakim, znači, nudi apsolutno pucanje iz svih uglova, od čučećih, sedećih, znači čak i ovaj najveći može da pruži oslonac za sedeće i ležeće pucanje, što trenutno ne može niko na tržištu. I definitivno je da su ovo, bar za mene, jedan od najboljih proizvoda trenutno što se tiče oslonaca za pucanje. Evo ti levo od onog drveta, vidiš? Da, ovo što si mi pokazio ovdje levo. Ovdje u kanal, da. Da, sigurno što otišlo u kanal, ne stav već da se pojavio. Opet u kanal, opet još u kanal. Tamo ti napri neki vetar. Dve su srne izašle iz kukuruza. Jeste, evo jedno vamo, kod sela, kod Kudeljare. Kod Kudeljare ovdje ide prema selu. Još ti meni kažeš ušla u kanal, a bila pre 200 metara od kanala, rekao kad pre? Tamo i pratio kako nisi gledao drug pravu. Ti si gledao ono se neće bilo. Ovo ide levo na ovaj put.
kombajn još ne odustaje. Mada, pravo po ponašanju divljači, nema tu neke promene, srneće svojim putanjom seče, bukvalno neki bliski susreti s kombajnom. Uopšte nema nekog straha boja za beže. Tako da možemo reći da nam kombajn ne smeta ili još ne smeta, ne? Ova buka nas ubija. Vidjeli smo još dve, ali daleko. Koliko to sati bilo sad? Generalno kretanje je počelo tu u Kosmice. Evo ima i gore, u visini Gankovog mostića. Ide u desno. Da je sigurno jedno 700-800 metara. Rekao bi da ona odgovore polako, idemo. Dve su na debeli od Kudere, od sela idu, pa rekao bi možda će vama da paze. Ove dve moramo rešiti. Jel tu najviše onih fazana ih pustimo? Ove su iz sela došle puku. Idu prema vama. Stvari više se motaju po tetovi. Sad su prešle na ovu tablu bliže. A ušle su možda 50 metara od kraja. Prebacit ću drugi mod, probamo sada. Ipak ovaj zeleni mod mi najbolje odgovara za oko. Najprirodniji mi nešto. Hvata miša. Rekao bi da je jedno ova listja između 4 zeca. Evo sada kad je malo pala temperatura i velika vlaga, pokrenulo se sve. A evo, dokaz je i na kameru došla. U drugom delu lovišta. Zato je ovo, evo ga predator je, da je moguće ona od sela da je putem došla prema ovom. Ide prema ovom kanalu. Ne, daleko još. Ili ona što je otišla levo tamo. Zečeve ili beži toliko. Juri zečeve. Čako juri zečeve jezi. Da, pun glas već ne odustaje 300 metara. Da. Ali šanse su je nula. Evo je odustaje.
bi prebacio nakon da. Tako da je. Tamo kad smo se ponavili na kraj sa ovom bukom, kombajn je samo se prebacio na drugu stranu i još bliže od nas, tako da glava boli, puca od buke. Završavamo, idemo da vidimo gde smo pogodili, jel? Gde smo pogodili, kako jedinki se radi i do sljedećeg puta vidjet ćemo da ćemo, ali ovdje će biti dobra pozicija, definitivno sve će da bude čisto za dan, dva najviše, mada generalno sve su se pozicije otvorile. Kreće sve čisto. Kretanje bi sigurno bilo i bolje da nije ove mašinerije oko nas. Idemo, završavamo polako. Još sve ovo bavimo, proći će sigurno pola sata. Lišće, kako smo mislili, evo godišnje. Pitanje je ženkica, godišnja, pogodak je bio, pogodak, da, to je izlaz. Evo, završili smo večeras ipak na ovom jednom predatoru, jednom smo promašili, ali svakako nastavljamo u narednom periodu što intenzivnije da redukujemo broj. To je to za večeras, još jedna slika i idemo.